Danas sam u jednom prelepom gradiću, blizu Vrnjačke banje, u Trsteniku. I ovdje sam da bi snimio jednu jako zanimljivu priču u emisiji Život sa Bogom. Ovo je priča Nemanje Boričića. I ja sad idem da se sretnem sa njim, vidim da me već čeka. Priča je izuzetna i vidjet ćete. Evo ga čovjek. Gde si, Nemanja? Gde si, veliko legendo. Jako sam srećan što ćemo snimiti tvoju priču, tvog hoda sa Bogom i šta se sve dešavalo kada je taj hod krenuo do dana današnjeg. Pa da, eto, i ja sam srećan i nadam se da ćemo uspjeti da prenesemo bar delimično one utiske koji su se rađali u mome srcu na tom putu upoznavanja Boga i svemu onome što se dešavalo u zajednici. Ma, siguran sam da hoćemo. Gde idemo prvo? Pa, pošto je Trstenik jako važno mesto za moj život, eto smo sada u Trsteniku, a prvo bih voleo da odemo u ovom gradu u jednu dvoranu, u jednu halu koja je za mene imala u jednom periodu mog života jako veliki značaj. To je sportska hala Trstenik, u kojoj sam ja provodio jako mnogo vremena svog života. Pa možemo tamo. Da, košarkaš, znam da. Ajde. Da. Evo, Veljko, to je ta famozna hala koju sam hteo da ti pokažem i o kojoj nešto želim da ti ispričam više, što je vezano za moj život ovde u Trsteniku. Jer čekam da uđem unutra i da vidim gde si napravio te prve korake u košarci. Može? Hajdemo. Hajde. Evo, ovde sam ja napravio te prve košarkaške korake. Ovde sam prohodao košarkaški na ovom terenu. Jako lepo, čoveče. Ako smijem da budem malo ovako pristrasan, po mom mišljenju, ova Trstenička sala je jedna od najlepših sala u Srbiji, jer imam kredita da to kažem, igrao sam u mnogim salama širom Srbije. Kvalitet parketa, mogućnosti sale i publika, retko gde može da se vidi takva. Pa ništa, Nemanja, brate. Hvala momcima koji su nam ovo ovde ostavili. Da vidimo da li si zaboravio nešto. Da vidimo da li sam zarađao. Ajde. Moram da idem na najsigurniju poziciju. Odakle neću Pazi. Promašiti. Mada može da se desi. Ovo slobodno bacanje rešava utakmicu. Da vidimo da li će ruke da ti zdrhte. U utakmici života. Ajmo. To! Samo ne važi se ako nije bez koska. Ne veze. Da naše ljude koji nas gledaju, da ih malo uvedem u celu priču, neki tvoj background, onaj početni. Pa da, ja nisam rođen u Trsteniku, ja sam rođen u Prištini, na Kosovu. Tamo sam odrastao do svoje 11. godine, do onog rata 99. godine, do bombardovanja, kada se selim ovde. Znači, ja sam rođen u porodici sa dvoje dece, imam starijeg brata, Stefana. Roditelji su mi se jako rano razveli još u Prištini, tako da sam ja kao dete u detinjstvu odrastao u toj nekompletnoj porodici, da tako kažemo. Odrastanje na Kosovu je bilo živo, ludo, što bi rekli ljudi, nezaboravno u tom nekom smislu uzbuđenja koje jedno slobodno detinjstvo donosi. Bilo je opasnosti u detinjstvu, ali mi nismo marili za to, niti smo razmišljali. Mi smo razmišljali kakav šer novi da napravimo, kakvu glupost novu da napravimo. I onako, mogu da kažem da sam imao jedno slobodno detinjstvo i imao sam jako dobro društvo i puno dece je bilo sa kojima sam se družio. Išao sam u školu i onda me nemila scena, nemili događaj kao što je bombardovanje, rat, preseljava ovde, gde moja majka je već ranije, par godina ranije, došla i doselila se sa svojim roditeljima koji su otišli ovde u penziju. Ovde u Trsteniku? Ovde u Trsteniku. A kako si se ti osjećao tada kao jedan dečkić, ako mogu tako da kažem, u razvoju, bombardovanje, strah, rat? Jer je to u tebi probudilo neku negativnost ili, ne znam, neki bunt? Pa jeste u tom smislu da sam vrlo rano
otkrio koliko u stvari je život čovekov nesiguran. Znači, moji svi planovi još u tom detinjem umu su bili vezani za Kosovo. Tu ću, razmišljao sam tada da završim osnovnu, srednju, fakultet, pa ću se oženiti. Ok, ti se vraćaš za Trstenik, zapravo dolaziš u Trstenik. Da. Tu si kod majke, bake i deke. Da. Ti spletom kakvih okolnosti zapravo kažeš sebi idem na košarku, da li je to bila tvoja predispozicija u visini ili neka druga vrsta ljubavi? Pa ja sam, mogu da ti kažem, od detinjstva bio jako, jako sportski tip. I negde sa prelaska sedmog na osmi razred kreće moja priča sa košarkom, moja velika tada ljubav. Čak mogu da kažem ne ljubav, nego religija, duhovnost. Jer ovde se dešavalo nešto više za mene u mojoj duši, kao što si ti kazao, neka vrsta bega. Nije samo fizička aktivnost bila, nešto duhovnije se ovde dešavalo za mene. Ovde si dolazio, šutirao na koš, pogađao. Promašivo. Promašivo, ali uglavnom bio si jako vezan za ovo. Zbog čega najviše? Pa ja tada to možda nisam ni znao, niti sam razmišljao, ali sada ja sa ove distance kada poznajem Boga, kada poznajem psihologiju čoveka, kada mogu onako retrospektivno da se okrenem i vidim sebe, ja vidim da je to bila zamena za taj smisao za koji smo mi stvoreni. To je pokušaj da aktivnostima ovde, zajedništvom sa drugarima, sportom, igrom, druženjem i nekim drugim stvarima nadomestim tu prazninu koju mi znamo samo Bog može da nadomesti. To vidim po tome što je košarka imala mnogo dublji smisao za mene. Kao što rekoh, nije to bila samo neka fizička aktivnost, nego je bila neka duhovnost. Uživao sam ovde, osjećao sam se smisleno kada ovde dođem i tako dalje i tako dalje. Bilo je nešto veoma važno tada za mene, očigledno neka vrsta duhovnog bega od realnosti koja nije baš najsjajnija kao i nikome u životu. Šta se dešava dalje u tom periodu? Ti završavaš ovde osnovnu i srednju školu ili ne? Ja sam ovde završio, znači, osnovnu, šesti, sedmi, peti, šesti, sedmi, osmi, prva, druga, treća i četvrta godina gimnazije Trsteničke Vuk Karadžić i onda nakon toga donosim odluku da upišem fakultet u Novom Sadu, filozofski. Okay. Pošto to je neki period kada čovek sebi postavlja pitanje, taj tinejdžerski, da li si tada razmišljao o Božjem postojanju, o nečemu egzistencijalnom, nečemu što ulazi u dubinu bića? Pa mogu da ti kažem jednu vrlo zanimljivu stvar. Ja kad gledam sebe unazad od detinjstva, ja sam oduvek imao neku svest o Božjem postojanju, ideja i fenomen Boga je kod mene bio vezan za samo najpozitivnije, iako nisam mnogo znao Bogu. Ali kroz vreme ta duhovnost kod mene evoluirala, menjala se. Ja se sjećam jednom prilikom kada smo u istoj ovakvoj sali igrali jednu odlučujuću utakmicu u Prokuplju, međuokružno takmičenje koje nas vodi na Republičko, mi smo tamo i otišli na kraju. Sećam se da je jako teška situacija bila u jednoj utakmici, gubili smo od Niša 10-15 razlike i gotovo je nemoguće bilo u zadnjih 7 minuta da napravimo promenu. Ja se sećam da sam se tada recimo molio moje pokojnoj baki, tatinoj mami za koju sam bio vezan i rekao sam: Nano, čuješ pomagaj. Li me, pomagaj. I stvarno se desila neverovatna promena. I ja sam tada kazao: wow, Bog postoji, moja baka je živa, na nebu je i tako dalje, čuje me i ona mi je pomogla. Kasnije ću ja, naravno, kroz Bibliju promeniti taj način razmišljanja, ali oduvek sam bio religiozan, da tako kažem, ono najglobalnije. Ali ta neka borba sa tim pitanjima koje ti pominješ, sa pitanjem kasnije, negde otprilike sa intenzivnija je bila sa prelaska trećeg na četvrtu godinu srednje škole. To je ono bilo kad ja postavljam pitanja, sećam se, odlazim u diskoteku, svi smo srećni, zadovoljni, pijemo, ludujemo, međutim i u sred takvog stanja meni neka praznina i ja se sećam, pored vufera sam u jednoj diskoteci i postavljam sebi pitanje, ili bolje rečeno nekome podstiče na to pitanje, ko je smisao ovog života. Ovo je jako dobar tizer da nastavimo naš razgovor u centru grada. Može? Vaši, vaši, ajde. Vaši. Malo pre, na terenu za košarku, spomenuo si mi situaciju koju si se našao u jednoj diskoteci, pored vufera, i šta se tu desilo. Ali pre nego što nam objasniš sve to,
Ja bih voleo da nam ispričaš šta je dovelo do te situacije. Ti si tragao, ušao, družio se, počeo da konzumiraš alkohol. Da li možeš to malo da nam približiš? Pa to je zanimljiv period, možda jedan od najburnijih u tom nekom emocionalnom smislu, jer kao što ti više puta pomenu, tražiš se. Mm. I to je period kada sam bio jako aktivan po izlascima, diskotekama, pio dosta alkohola, iako sam paradoksalno bio sportista. Trenirao, to je vrlo začuđujuće kako to da ljudi koji generalno su aktivni sportski orijentisani, toliko piju alkohol i toliko uništavaju zdravlje na taj način. Još bih dodao da sam u to vreme jako veliki problem imao sa kockom, što je takođe jedan isto beg od realnosti i pokušaj da na neki način osmisliš sebi život, da uzbudiš samog sebe, da obraduješ samog sebe. Naravno, to ne možete sa kockom, ne možete ni sa alkoholom. Jednostavno, kao i svi mladi ljudi u to vreme, tog nekog besmisla, tog nekog nespokojstva, ja sam se kockao, ja sam izlazio, ludovao, pio i to je nekako nešto što me na izgled ispunjavalo. To sam htio da te pitam, je li ti ispunjavalo to, je li ti je dalo neki životni drive, onako, ok, osjećaš se, dobiješ neki novac, častiš društvo, ekipu, hvališ se, vidite ovo. Pa svako ko je iskusio taj pokušaj da dosegne sreću i radost, zna da je to isto kao i sa svakom vrstom, drugom vrstom droge. Yes, da te obraduje na trenutak, trenutno, dok si pod tom nekom draži te same droge, šta god je to, izlasi, ludovanje, ali posle toga ostaneš prazan. Recimo, evo jedna situacija koju pomenuh malo čas u hali. Ja sam bio u toj diskoteci, ludilo, piće, igra, i tako dalje, sve ono što ide u sto. Međutim, ja kada dođem kući, taj osmeh, taj smešak, ta radost se zameni. To mi je uvek bilo neverovatno. Suzama. Ja ležim pijan, cela soba mi se okreće, ona poznata priča, neću više. I kada ja krećem da se uspavljujem, tako pijan, dolazi mi misao, zašto sve ovo? Koja je svrha ovakvog života? Koji je smisao ovog života? Zamislite, u tom alkoholnom stanju, ti si u tom nekom, toj nekoj zapitanosti. Sećam se jedne prilike, a bilo ih je više, da ja ležim i kako ležim, došao iz izlaska, iz zabave, iz ludovanja, meni suze teku, a ja ne znam ni zašto teku, ne znam koji je krajnji smisao tog stanja koje me prožima, te tuge, te praznine, i suze mi teku i ulaze u uši. Toga se sećam. Ležim u krevetu, polupijan ili pijan, i sećam se, uši su mi pune vode od suza koje teku, a ja ne znam ni zašto teku. Jednostavno, znam da mi nešto fali, to zasigurno znam, na nivou emocija, intuitivno, kako mi kažemo, ali zato što još uvek tada ne čitam Bibliju, nemam odgovor šta je to sa nama ljudima, da ni kocka, ni izlasci, ni devojke, ni šta god, ne može da te zadovolji. Čak i kada sam dobio, zanimljivo je, imao sam par situacija da, naravno, dobijaš, gubiš na kladionici. Kad sam prvi put ušao na rulet, ušao sam sa par stotina dinara, izašao sa par hiljada dinara i tako nekoliko puta. Čak i kad si dobio i veće pare, nisi imao tu sreću. Na trenutak da, ali jako brzo se osvedočiš da to nije ono što je suštinsko, jer opet ta tuga, ta muka, ta patnja. Tako je bilo i sa izlascima. Hedonizam te definitivno dovede do nečega, do neke ekstaze. Međutim, taj stil života definitivno ne može da održi balans 24-časovni. Doživiš vrhunac, ali posle tog vrhunca katastrofalan pad. Pa da, i to je ono što najviše smeta ljudima. Kao da mi, to i Sveto pismo kaže, to su i psiholozi svetovni otkrili, mi čeznemo za tom slatkoćom života, za tim uživanjem, za tom neprestanom srećom, i mi je dobijamo u razno raznim stvarima, ali samo trenutno. Nakon toga dolazi ta gorčina koja ti smuči onaj prethodni utisak slatkoće. Da. Ali šta ti se desilo te večeri u diskoteci? Jesi li imao neko natprirodno iskustvo? Pa ja... Zašto je to tačka nekog blagog preokreta u tvojom životu? Znači, bilo je puno takvih situacija gde vi imate osvedočenje. Kasnije, kada sam uzeo Bibliju, ja sam shvatio da je to Božji poziv, ali imate osvedočenje neko, a nemoj ovako da živiš, ovo ne rešava ni jedan tvoj problem,
ne znaš koje je smislo i tako dalje. Puno puta je to bilo, ali te neke večeri koje mi je ostalo u sećanju, sećam se da sam bio u toj diskoteci, puno ljudi, moji dragi drugovi, prijatelji s kojima sam imao zajednička interesovanja, ja gledam, uživam, smešak mi je na licu, u dubini mene jedna zapitanost, čemu sve ovo? Da li ovo takođe jedan beg od tih nekih dubljih pitanja, od tog nekog grvanja sa najegzistencijalnim pitanjima? Možda kao što i košarka bila beg, kao što i kocka bila beg. I nekako ja vidim da je taj deo mog života je išao ka nekoj kulminaciji. Ti utisci koje je sada vidim Bog slagao tada jedno po jedno, kao da su se nadopunjavali do trenutka kada sam ja, kada se desila ponovna jedna faza, a to je da sam počeo kao religiozan čovek, pravoslavac, da tragam za Bogom, da čitam tu, ako nađem neku knjižicu, idem u crkvu, pričešćem se, tada se okrećem nekako toj duhovnosti za koju sam tada znao, koja mi je tada bila poznata. Često bih tada u tim trenucima pogledao neku emisiju o Hristu, film ili neku emisiju o nekoj religioznoj temi, ranije bih preleteo preko toga. Ja tačno vidim kako postoji ta razvojni put tog nekog mog okretanja ka Bogu. I kao da je Bog u svim tim fazama bio sve vreme tu, ali je čekao negde da ja to svarim, da razumem i da se ja zapitam, da odreagujem na te postice Svetog Duha i da kažem pa daj da vidim zaista zašto sve ovo. U čemu je kvaka? Gde je odgovor na ova pitanja? Ali ti nisi odrastao sam, odrastao si uz tvog brata Stefana. Da. Stefan, jesi to bio religiozan čovek? Pa nije, on je zanimljiv čovek, moj brat stariji, dve godine od mene, neki moj vođa u životu dugo vremena bio. Ja sam u njega gledao kao u Boga, malte ne, zato što je bio, pa da, idola, zato što je bio inteligentniji od mene. Uvek je išao dva razreda ispred mene, pa ti neki novi predmeti, pa to je meni bilo, on zna latinski, da, ja ne znam latinski, jo, kad ću ja da dođem u to vreme. I nekako to je isto prirodno, mi ljudi tražimo idole ili bar uzore. On je meni bio neka vrsta uzora, objašnjavao mi je život u tom periodu i tako dalje. Međutim, za razliku od mene koji sam bio prirodno religiozan od detinjstva i tako dalje, nekako znao sam da razmišljam o Bogu, molio sam se na neki način primitivni, kad čujem zvono ja se prekrstim i ono što obično ljudi rade. Prođeš pored crkve isto. Da, da, prekrstim se. Moj brat nije. Moj brat je zbog tih nekih stvari, ja kažem zbog toga što je inteligentniji od mene verovatno, zbog tih stvari negativnih koje su mu se dešavale, on je otišao u ateizam. I vrlo rano je ostao ušančen u tome, ali je bio, kaže, u tom periodu iskren. Znači, nemam odgovore, ovaj život nije život smisla, ovo je katastrofa i on je otišao u neku vrstu ateizma, možda hedonizma kao alternative. Ne, baš je ateista bio. Baš ateista. Da, baš je ateista bio i on je zanimljiv za tu ovu moju životnu priču, zato što u trenutku kada Bog vodi mene ka njemu, ka zapitanosti o njemu, kada se rađa ta potreba da od samog Boga saznam nešto, da o njemu saznam nešto, tada se sećam da smo je brat, kao i svi mladi ljudi, razgovarali na razne teme. U jednom trenutku smo pričali o Bogu, o svemu. Ja sam znao tako da mu kažem Bog postoji, s tim nekim argumentima koje sam ja imao. I sećam se jednog razgovora kada je brat rekao jednu zanimljivu rečenicu. Kaže, kako možeš da kažeš da si vernik, da veruješ u Boga, kad ti onu osnovnu stvar nisi uradio, to je da si pročitao Sveto pismo, to pismo koje navodno priča o Bogu. Znači, ja ne znam ni da se on seća toga, ali meni je to tako zazvonilo u glavi. Ja sam, sad se ne sjećam šta tačno rekao, znam da sam se branio kao i uvek od njegovih argumenata, ali je to tako pokrenulo mene da razmišljam. I sećam se da sam tada još kazao, volio bih da nađem to Sveto pismo. Ne znam koliko košta, verovatno je skupo, da li u nekoj crkvi ili manastiru, ali volio bih to Sveto pismo da vidim kako izgleda, da ga pročitam. I zanimljivo je kako to Bog vodi u jako bliskom periodu. Ja sam Sveto pismo i dobio od jednog prijatelja, mog saigrača na košarci, mog dobrog prijatelja, druga, Gorana, koji mi je dao Sveto pismo, imao je viška. I ja baš u tom periodu kada se rađa ta neka želja u meni, dobijem od njega Sveto pismo i krećem da ga proučavam. E, tada kreće jedna potpuno drugačija priča i dublja priča u ovom pravcu o kome govorim. Ok, ali znači da vredno spomenuti Gorana koji je bio sa tom tu na terenu za košarku, posmatrao te, možda njegovim očima je bilo od ovog dečka nikad neće biti ništa, ali kada se Sveti Duh umeša,
tada stvari dobiju jednu totalno drugačiju perspektivu, ljudi dobiju drugačiju perspektivu i kao što si ti rekao, životna priča krene jednim drugim tokom. Da. Ajmo do jednog mesta koje je jako lepo u državi Srbiji, to je Vrnjačka Banja, da tamo nastavimo ovu priču kada ti čitaš Sveto pismo i kada se dešava u tvom biću najbitnija promena. Može, može. Ajmo. Nemanja, čuli smo malo pre kako je Biblija, Sveto pismo, zapravo ne kako je dospelo u tvoje ruke, nego kako je počelo da bude predmet tvog interesovanja. Naime, Stefan, tvoj rođeni brat, je li tako? Da. Koji je tada bio ateista, ti je postavio pitanje, pa kako ti sada, hrišćanin veliki tu, bogobojazan, slavi Boga, nikad u životu nije pročitao Sveto pismo. Ok, kako ona došla do tvojih ruku, šta je ona uradila u tvom životu, šta se desilo sa tom, kako je tvoj život nastavio da teče? Pa za mene je to pre svega bitno za reći, za mene je to bilo veliko iznenađenje. Znači, prvo brat me isprovocirao tom nekom rečenicom, ja sam se branio kao što rekoh, ali jednostavno začuđujuće mi je bilo da tako brzo od moje želje i misli da bih voleo da dođem do Svetog pisma, ono dođe u moje ruke. Tako što mi je Goran, moj drugar koga sam pomenuo i prijatelj, dao to Sveto pismo viška koje je imao. Ja sam već tu video neku vrstu povezanosti događaja, moje želje, tog susreta sa bratom, tog razgovora i onda situacije da dobijam Sveto pismo. Prvo to me onako šokiralo, da tako kažem, a onda je izbor knjige od koje sam počeo da čitam Bibliju. Šta je bilo, koja je bila prva biblijska knjiga koju si ti čitao? Obično ljudi, barem oni s kojima sam ja razgovarao, kažu treba početi od novog, neki drugi kažu treba početi od starog, ali ja nisam počeo ni od početka novog, ni od početka starog, nego nekako, i to vidim kao neko Božje vodstvo, ja sam uzeo i otvorio Bibliju na sredinu i rekao daj da vidim neku razumnu celinu i onda ću da počnem da čitam dalje. Odatle. I otvorio sam psalme i onda sam krenuo dalje da vidim neki naslov. I došao sam do prvog naslova, a to su priče Solomonove. Hmm. I krećem da čitam tu knjigu. Mudrosna literatura. Da, mudrosna literatura i zanimljivo još jedna koincidencija u nizu. Kaže ta knjiga, ovo je knjiga cara Solomona, sina Davidova, ova knjiga služi da se ludima daje razboritost, mladim momcima da se daje pomnjivost, mudar će slušati i više će znati. Ja kad sam to pročitao, ja sam bio šokiran, ja sam tada momak. To mi treba, to je to. Da, ja sam tada momak, iako me drugi porodice ostali cene kao nekog finog dečaka, dobrog momka i tako dalje, ja sam za sebe, unutar samog sebe u toj nekoj intimi, sebe video kao ludog. Kao onoga koji ne može da upravlja ni svojim nagonima, ni željama, ni nekim svojim porivima, jednostavno kao zarobljeno, kao ludog. I jako veliko ohrabrenje u tom trenutku mi je bilo da je ta knjiga, knjiga koja može i obećava da može ludima dati mudrost. A ja potrebujem mudrost. Od one opšte životne do one smislene. Ko je smisao ovog života? I tada, čitajući Sveto pismo, pročitao sam iz prva cele priče Solomonove. I ja tada shvatam i jako bivam osvedočen, ovo ne može biti samo ljudska knjiga. Ova knjiga kao neki mikroskop duhovni prodire u dubinu, otkriva nekom specifičnom analizom suštinu mog problema, tog oboljenja koje me muči, od koga teku suze u diskoteci ili kući na krevetu kada sam mrtav pijan, ili to je knjiga koja ima odgovor zašto i pored uspeha ne doživljavam trajniju sreću i zaista kasnije čitanje Svetog pisma samo nadopunjivalo taj prvi utisak da to jeste Božja reč i da ona ne samo da moćno analizira naše stanje, nego nudi odgovor. I tog momenta, iako ja nisam teološki obrazovan, ne znam mnogo o Bibliji, jednu stvar sam sigurno znao. Koja je to? A to je da je Bog živ i da On polako ulazi u moj život i da me On jedini vodi ka toj knjizi, da me On lično doveo ka toj knjizi, da je On lično upotrebio možda i mog brata da na neki način bude okidač u tom okretanju ka Bibliji kao izvoru istine o Bogu.
I onda ti završaš srednju školu. Znači, to je bilo na prevoju treće na četvrtu godinu. Okay. I ja ću u četvrtu godinu veći deo te godine, pored svog sporta, pored i dalje pijanstva, pored i dalje ludosti da, i borba kocke, i dalje tu. Borba traje, ali ja ću sada aktivno čitati tu knjigu i pored tih nekih aktivnosti, Biblija sad kreće da oblikuje moj život. I vide se već neke promjene. Postaje mi mučno da psujem, a dosta sam u društvu psovao. Postaje mi mučno da radim neke stvari koje sam ranije radio. Jednostavno, Božja svetlost počinje da deluje na mene i moj život počinje jako da se menja i iznutra. Ako ne odmah s polja, iznutra sam jako počeo da se menjam i videla se jako velika borba koja je otpočela. Jako zanimljiva stvar iz tog perioda jeste i to kad me već pitaš za fakultet. Znači, ja sam jedan kampanjski učenik, student srednje škole, odnosno učenik srednje škole. Vrlo dobar, jako vrlo dobar, ali nisam bio od onih koji su redovno učili. Zbog košarke, zbog sporta, zbog drugih aktivnosti, jednostavno bio sam kampanjac. I nisam imao dobre ocjene da bih ja sad mogao da biram koji ću fakultet. Nisam imao ni ideju šta ću. I u tom trenutku kada Bog ulazi u moj život i kada Biblija kreće da deluje na mene i da nekako menja moj način razmišljanja, ja počinjem da razmišljam šta dalje, koja je svrha mog života, zašto sam ja, šta da upišem. I sećam se tada, to je zanimljiva stvar, jak utisak koji mi se rodi u srcu, koji ja sada s ove distance, a i tada sam negde naslućivao, nije samo ljudska mudrost, nije samo moj izbor, moja želja. Jako svedočenje unutrašnje, upiši psihologiju. I to je zanimljivo. Imamo svedočenje iznutra, ja razumem da je to Božje svedočenje. Dobro. Imam to svedočenje, ali ja tom svedočenju kažem, ma ne, psihologija je atistička nauka, ona se ne uklapa u... Sad u tvoj mindset i tvoj stil razmišljenja. Da, koji Biblija kreće da menja. Ali zanimljiva stvar, iako je takva misao bila, opet to još jače svedočenje, imam plan sa tobom. Pazi, radi se o čoveku koji ne zna baš sve o Bibliji. Znači, ne znam, ja mislim da tada nisam još ni pročitao Novi Zavet ceo, ali sam imao takvo svedočenje. Tek kasnije ću shvatiti da je zaista to bio Božji glas, Božje svedočenje koje me upućivalo jer je Bog imao plan sa mnom. Da ja znanje iz psihologije i to neko poznavanje teologije iskoristim na taj način i spojim da bih ljudima danas bio na neku dobrobit životu, na neki blagoslov što se danas ostvaruje. I tako ja donosim odluku da ću upisati psihologiju. I to je zanimljivo šok gde ja kao kampanjac da upišem fakultet koji upisuje... Zahtjeva drugačije pristup učenju. Da. I mnogo veliki broj ljudi koji konkurišu za taj fakultet su jako dobri učenici. Znači, to je za mene nemoguća misija. Ja već 10 bodova manje imam iz srednje škole. Da, već sam u startu. Ali iako je to bilo na izgled misija koja je nemoguća, Bog je stvorio u meni tako jaku želju da sam se ja podrobno spremao i zanimljivo je tada košarka postaje bledi ja donosim odluku da ću zbog tog novog cilja koji je sada prožet nekom Božijom voljom, ja ću prestati da treniram košarku. Što je bio šok za sve oko mene, za drugare, prijatelje, ali šok i za mene. Ali ti definitivno si osetio da ti Bog tada daje snagu da jednostavno takav šok prevaziđeš, jer pretpostavljam da si se osjećao da si bio pozvan za nešto veće. Da, to je ono što je mene u stvari jako uzdrmalo i ja bih voleo da mogu da dokučim to ljudima koji će ovo slušati. Znači, zamislite da vi i dalje imate one mladalačke želje, težnje, Bog ulazi u vaš život, okreće vam fokus vašeg života i pažnju na Sveto pismo kao veoma važno za dalji vaš život. Vi postajete svesni te neke druge realnosti odjedanput. Iako i dalje imate te želje, vi sad shvatate postoji viši cilj mog života. Nije to samo moja udobnost, moja ugodnost i tako dalje. Postoji viši cilj. Ja trebam prosto da ostvarim tu Božju volju za svoj život. I sigurno Bog ima neki plan sa mnom. Jedan od delova tog plana je bio upis te psihologije i ja sam sve svoje snage usmerio ka tome. Jedna samo pikanterija iz tog vremena. Recimo, moj organizam ceo, moje telo celo ide na trening. I ja sam spremio sve stvari, ali ja sam doneo odluku neću.
Sjećam se jedne zanimljive situacije koja iz tog perioda oslikava u stvari nivo te borbe unutrašnje. Znači ja u isto vreme volim košarku, to je negde meni u srcu, ali sada ulazi Biblija, Božji poziv u moj život, osvjedočenje o nekom višem cilju koji moj život treba da ima. I ja sada donosim odluku, to jest doneo sam je, neću ići više da treniram jer mi treba potrebno vreme da se fokusiram na spremanje prijemnog za psihologiju u Novom Sadu na Filozofskom fakultetu, ali moje noge same odlaze. Na trening? Da, na trening. Pakujem stvari, pakujem torbu, ja jednostavno instinktivno idem. I sećam se jedne situacije kako sam ubeđivao sebe da ipak ne odem, da zakasnim pola sata, jer to je značilo da ne možeš doći na trening i adekvatno ga uraditi. Ja sam onda u nekoj muci čekao i sećam se te slike kako ja stavljam torbu pored sebe, sedam pored vrata mog stana i okrećem leđa. Stao sam leđima na vrata. To je jedna zanimljiva slika koja u stvari izražava i odražava tu neverovatnu borbu koja se u jednom mladom umu dešava. Kada se Bog umeša u njegov život i kada Bog sa svojom vizijom našeg života uđe u našu viziju, u naše planove, naš sobstveni program našeg života. I to je bila zaista velika borba u tom trenutku. Nakon svega toga ti odlaziš da studiraš psihologiju. Gde? Rešio sam da to bude Novi Sad iz jednog praktičnog razloga, zato što je moj brat već bio, stariji brat Stefan, već je bio u Novom Sadu na fakultetu pravnom. A tata je u to vreme, baš zbog nas dvojce, da bi nam lakše bilo studiranje, kupio stan u Novom Sadu i onda sam ja ciljano tamo otišao da bi što jeftinije to moje školovanje bilo i da bi bio tu moj brat da mi pomogne sa nekom vrstom aklimatizacije i svih tih nekih stvari. Doneo sam odluku zato da baš Novi Sad, odnosno Filozofski fakultet, odsek za psihologiju bude taj izbor. I bilo je zaista, čini mi se da je to bio dobar izbor i da je u pozitivnom smislu usmerio moj život i neke stvari konkretno u životu dalje. Ok, ali sad mene zanima. Znači, ti iz Trstenika odlaziš u Novi Sad, veći grad. Da, da. Veće mogućnosti. Da. Više prostora za druženje. Da. Više prostora za neke druge stvari. Kako si se borio sa time? Ti kao neko ko je sada želeo da ga Božja reč još više oblikuje, neko ko je još više otkrivao Boga kroz Bibliju. Ajde, objasni malo tu borbu koju si imao tamo. Ja se često setim jednog biblijskog stiha kad govorim o tim stvarima i kad razmišljam o tim stvarima, konkretno mom, ali i tuđem obraćenju. To je zaista čudo. Kaže, biblijski tekst govori o momku i devojci. Kaže, ima dosta čudnih stvari, kako ide lađa po moru, kako zmija ide u stenu i tako dalje, ali kaže, jedna me izbezumlja, to je kakav je put momka ka devojci. Ja nekad to malo protumačim i duhovno, kakav je put čoveka ka Hristu. Moj put je zaista neverovatan. Znači, kao što rekoh, borba dva sveta, mladalačkih želja, neke ljudskih planova i Božjih koncepta koji ulazi u moj život i moje srce. Bilo je alkohola, bilo je izlaženja, bilo je razno raznih stvari, ali ono što mogu da kažem jeste da je Bog sigurno korak po korak osvajao moje srce i sve te neke stvari dodatne su bledele. Želja za ovim svetom, hedonizam, razne vrste problema koje sam imao, kao što je recimo zavisnost od pornografije, neka vrsta besmisla koji je još uvek vladao u meni, jer nisam u potpunosti svoj život predao Bogu, ali sve su to događaji koji se dešavaju u Novom Sadu u tih nekoliko godina, par godina, dve, tri, četiri, kada ja bukvalno vodim rovovsku borbu sam sa sobom. Odnosno, bolje rečeno, Bog mi pomaže da se izborim sa tim, sa sobom. I zaista jedna po jedna stvar se menjala i to je Bog radio u onoj meri i onim tempom u kojem sam ja mogu da se prilagodim u tom trenutku da podnesem. Ali uglavnom, pravac je bio pozitivan, pravac je bio takav da su se stvari na pozitivno menjale. Možda bih samo pomenuo jednu zanimljivu stvar koja mi se desila u vreme kada sam u Trsteniku došao do Biblije, to je pred fakultet, u vreme pripreme tog prijemnog. Ja sam pojačano čitao Bibliju, sve više i više sam bio oduševljavan Božijom rečju, Božijim vodstvom i tada sam uveo internet i brat i ja smo igrali igrice, gledali filmove, ali tada
ja dobijam tehničku mogućnost da ne samo da čitam Bibliju, nego da gledam i korisna predavanja. Hmm. I ovaj drugar pomenuti Goran, koga Goran, sam pomenuo, da. Dao mi je izobilje predivnih predavanja, što zdravstvenih, što psiholoških, što religioznih, duhovnih propovedi. I jednostavno, Bog sad udvojeno i kroz lično proučavanje i kroz slušanje korisnih propovedi počinje da menja moje srce i da još više me utvrđuje u njegovoj istini i pokreće me u tom pravcu da se odredim ka njemu. Jedna zanimljiva situacija, kada sam uveo internet, otišao sam da slušam duhovnu muziku i u jednom trenutku nailazim na videoklip koji govori o, jedna pesma je u pitanju koja govori o pozivu koji Bog upućuje čoveku. Poziv na obali. Bog Bože, uputio, zar si pozvao mene? Tvoje usne, zar su moje ime rekli? Ja onako gledam opušteno, volim muziku, da slušam te duhovne reči i u jednom trenutku dok ja slušam muziku, isti onaj glas, isto ono iskustvo unutrašnjeg osvjedočenja, kao što je bilo i za Bibliju i za Božji ulazak u moj život i za druge stvari, sada kao da je neko tu pored mene i kao da mi kaže, nemoj da se bojiš, ja imam plan sa tobom. Želim da budeš lovac ljudski, onaj pravi hrišćanin koji će šta god radi u životu, da sve svoje darove i talente upotrebi da osvoji srca ljudi za moje carstvo. Da ih od mržnje, od sebičnosti pridobije za moju ljubav. To je toliko jako osvjedočenje veliko bilo. Ne mogu da ti opišem. Ja bukvalno kao da sam čuo nekog tu pored sebe. Nije to bio spoljašnji glas. To je bilo osvjedočenje unutar mene, ali zanimljiva je stvar i zbog ovog ti to pominjem. Ja sam se tog glasa uplašio. I znaš koja mi je prva misao bila? Prva misao mi je bila ona ljudska. Bože, nemoj tako rano da uđeš u moj život. Pusti me. Hoću još da grešim. Hoću još da živim u grehu, ja sam mlad, još ništa, generalno nisam iskusio šta ljudi iskuse. Tada mi mislimo da je greh nešto što je dobro za nas. I zanimljiva mi je ta sekvenca mog života, jer pokazuje koliko ne znam ni zlo zla, ni zlo greha, još uvek, ali koliko sa druge strane ni ne znam koliko je zaista Bog dobar i koliko ničeg lošeg nema u tom trenutku kada Bog reši da uđe u tvoj život i da te oslobodi od raznih problema i da te osposobi da ti budeš onaj koga će Bog koristiti, da ljudi rečju Božijom, ljubavlju Božijom budu oslobođeni od ropstva, neznanja o Bogu i neznanja o sebi. I to mi je predivno sećanje kako sam se isprvo uplašio i hvala Bogu godine koje su prošle pokazale su da nisam bio u pravu, da nisam imao potrebe da se plašim Boga i da je to pravo vreme tih 18 godina kada je Bog ušao u moj život i kada me dotako svojom rečju. Jako lepo. Ti se sada nalaziš u Novom Sadu, tamo si na studijama. I šta te navelo da kročiš u Adventističku crkvu? To je tek priča koja onako oslikava rovovsku borbu Boga i čoveka koji ima puno predrasuda i o Bogu i o drugim ljudima. Sad da ti samo napravim i tebi i gledocima koji će ovo gledati, znači jednu vrstu konteksta u kome Bog kao junak, osloboditelj od greha ulazi u moj život. Ja sam pored tih begova u vidu košarke, kocke, alkohola, izlazaka, imao još jedan vid bega od besmisla života. To je bio nacionalizam. Ja sam čovek koji je bio na neki način, sam sam sebe hranio tom nekom nacionalističkom pričom, idejom o poreklu, 700 godina unazad znam ko su mi preci, ja sam od jednog posebnog plemena srpskog iz Crne Gore, Vasojevići. Gnjavio sam sebe s tim pričama i uživao sam u tome, ja sam poseban, ja nisam tikva bez korena. I onda sam onako gajio tu ljubav prema svojoj naciji, nekako sam idealizovao svoju naciju i to mi je bila neka takođe vrsta religiji. Sad zamisli jednu zanimljivu stvar. Ja tako čitam rodoljubive pesme pored Biblije. Znači, dalje nacionalizam na neki način je jak. Pa da, zato što zapravo nacionalizam ti sa druge strane kaže da vrediš. Da, kao deo neke celine. Celine, da. I dugo se Bog borio sa tom mojom, kako bih ti kazao, osobinom, navikom. Ja sam uporedno proučavao i Bibliju i smatrao sam da je nacionalizam nešto dobro, važno i to je bila neka moja duhovna hrana. I znaš ko me razuverio? Profesor na fakultetu koji nije toliko religiozan, on meni kaže, kolega, vi ste vernik, da.
I vi ste nacionalista, pa kako ta dva udružujete? Ja kažem, pa lepo, nema tu ništa loše. I on meni kaže, pa znate li da je nacionalizam produženi egoizam? To vam je greh po Bibliji. Nema tu Jevrejna ni Grka. Znao je taj deo. Znači, Bog opet nekog drugog koristi da bi mene ubedio u jednu jako važnu stvar o kojoj Sveto pismo govori. I naravno, Bog se borio sa mnom u tom pravcu i uspeo je da pobedi čak i taj idol koji sam ja nekako gradio i držao u sebe i da me fokusira samo na evanđelje, da tim evanđeljem promeni moj život. Dakle, na fakultetu u Novom Sadu tih nekoliko godina velika je borba u tom smislu što mene Bog kroz ta predavanja koje sam gledao, kroz čitanje Svetog pisma osvedočava da ja nisam bio na pravom putu, tu gde sam tradicionalno. Jer taj moj put nije u skladu sa onim što sam čitao u Svetom pismu. I sada Bog mene osvedočava. Znači, moraš se držati moje reči, nikakvih idola, nikakvih nekih svojih sigurnosti, ljudskih sigurnosti, ovozemaljskih sigurnosti. Ne trebaš da se sakrivaš u masi, da sakrivaš tu svoju slabost. Ja želim da je zajedno razgolitimo i da ti dam rešenje za tu slabost. I želim da ti istinsku sigurnost dam, a ne te lažne maske kojima skrivaš svoju slabost, svoju uplašenost za sebe kao individu. A nacionalizam je jedna od tih maski. Bog želi da skine maske. I u tom periodu Bog me osvedočava koja je crkva prava, koja se crkva drži Biblije, koja crkva je teološki gledano jedina u skladu sa Svetim pismom. Ali tu postoji barijera. Moje predrasude, zar ja koji za sebe imam takav navedeni background? I tradiciju, ja. Zar ja da uđem među te neke ljude koji su tikve bez korena i sad oni su došli meni da pričaju šta je istina? I to je možda najduža borba u vremenskom smislu koju sam imao. Dakle, ja sam u jednom trenutku bio svedočen, recimo za subotu, da je subota sedmi dan o kome Božja reč govori i da je to dan koji je Bog odabrao za bogosluženje, da su ljudi vremenom promenili to i tako dalje. I pazi kako je to zanimljivo. Ja još uvijek nisam spreman da pređem prag crkve. Još uvijek nisam spreman da budem deo zajednice, ali Bog me dotiče i stavlja mi na srce da ja već treba da počnem da svetkujem subotu kod kuće. I šta radim? Ja na internetu gledam predavanja iz Novosadske crkve, kad oni pevaju, ja tako nekako sam svečan, ja sam s njima, a nisam s njima. Kod kuće sam i tako je trajala ta neka borba, do trenutka kada će Bog staviti na moje srce jako veliki pritisak, odnosno bolje rečeno misao, da ipak treba da krenem korak dalje. A to je da dođem do crkve i da se udružim s ljudima koji slično razmišljaju, odnosno isto razmišljaju kao i ja, i da svoju tu religioznu potrebu spoznaje Boga, na neki način počnem da živim tako što ću biti sa ljudima koji isto razmišljaju kao ja na bogosluženju, deliti sa njima razmišljanja, slušati tuđe iskustva i tako i obogatiti svoj duhovni život. I to je bio jedan petak kada je mene Bog osvedočio da ne mogu više tako sam kod kuće gledati predavanja, moliti se i tako dalje. Potrebni su mi ljudi, potrebna mi je zajednica koja na isti način shvata Boga i slavi Boga, i tada Bog čini jednu neverovatnu stvar, mene ponositog, mene Crnogorca, odnosno Srbine iz Crne Gore, mene Vasojevića koji ima korenje i to ho-ho, mene koji sam od te ljubavi prema domovini, same domovine, ideje, nacionalizma, stvorio sebi neku vrstu tvrđave zaštite, Bog mene pokreće i vodi me u crkvu, ja donosim odluku, poslušat ću taj glas. Ne bez borbe, bila je velika borba, ali poslušat ću. I onda dolazim ovaj prvi put, zvao sam Gorana iz Trstenika koji je već postao deo crkve ovde u Vrnjačkoj banji i pitan ga da li znaš nekoga iz Novog Sada, on me usmerava na jednog brata i ja prvi put stidljivo, onako uplašeno, ne znam šta da očekujem, dolazim i zaista taj prvi dolazak je bio neverovatna situacija, jako veliki blagoslov za mene je bio, iako još uvek je bilo onih repova, jasno, predrasuda, jasno, straha od ljudi. Sjećam se pa da sam ovako slušao propoved. Ovako sam slušao... Zaštićen sam, da. Slušao sam razne stvari, ali znaš kada su mi pale ruke, kada mi je pao taj gard? Kada je muzika u pitanju. I sjećam se da je tada hor Novosadske crkve, pun mladih ljudi, pevao pesmu Gospodar mora. Nikad u životu nisam čuo. I slušam, reko, što bi sad ja rekapituliram to, što bi ja držao gard, ja volim muziku, nema tu ničeg strašnog, a Bog kad sam ja spustio taj gard je
ovako sam udario, iskoristio priliku i ranio me u pozitivnom smislu. Tako mi oslikao lik Hristov koji pati, kaže, gospodar mora, gospodar svemira, razapet zbog svih, on tada pao je, kaže, misleći na mene. I ta slika me je razorila u pozitivnom smislu. I to je, recimo, moj prvi utisak bio od dolaska u crkvu i to je počelo da deluje na mene jako, jako i naravno kasnije sve više i više. U tim momentima ja znam da je teška borba. Zapravo, ti si uradio nešto što je možda i najteže, to je promeniti paradigmu svog života. Ali onaj ko uspe da se održi sa Bogom, siguran sam da će velike blagoslove kasnije uživati. Ali kako je tvoja bliža okolina reagovala na to? Pa ono što je zanimljivo, barem u tom periodu, nisam ja mnogo s ljudima delio to neko svoje iskustvo. Ja sam tek kasnije, kada ću se krstiti, nakon jedne godine, godinu i po dana, tek sam tada rekao, nekako sam prigrabio onu ideju da ja u stvari to malo sa strane stavim, da se ne vidi. Čitao sam Bibliju, razgovarao o biblijskim tekstima, ali nisam govorio ljudima da odlazim u crkvu zbog predrasuda koje bi imali. I tako da nisam toliko pričao o samoj crkvi. To je neka bila moja strategija, sad da li je dobra, da li nije, ne znam, ali u trenutku kada su shvatili da sam ja promenio svoje razmišljanje, svoj način gledanja na Boga, na Bibliju, tada je bilo baš onako nezgodno. Svako je na svoj način reagovao, ali zajednička neka stvar je da su svi reagovali nekako sa predrasudama, sa strahom, koji je u stvari proizvod predrasuda, strahom da će me neko ubiti, da je to neka strašna sekta, ovo ono, što je, nažalost, potpuna laž i potpuno iskrivljena slika crkve, ali eto, živimo na Balkanu i to je sasvim razumljivo. Da. Uglavnom, u tom prvom naletu nisu bili baš srećni zbog tog mog izbora, ali kasnije, mnogo kasnije, moj život, moji izbori, svjedočanstvo mog porodičnog i ličnog života, završen fakultet, sve obaveze obavljene na vreme, neko svjedočanstvo koje su njima dali ljudi sa strane o meni, prijatelji, sve je to uticalo da kasnije promene svoj način gledanja na sve to. Ne u potpunosti, ali svakako u nekoj dobroj meri. No, naravno, naravno. Hteo bih da te pitam i kada se tiče sada Novog Sada i fakulteta, znam da imaš jedno lepo iskustvo vezano za upis na master. To je jako zanimljivo iskustvo. Znači, ja tada još uvijek nisam bio kršten u crkvi. Ja sam studirao, redovno davao ispite, sve sam u roku čistio, što ono kažu studentskim rečnikom rečeno. Jako dobre ocene sam imao. Dogovor kada smo upisivali fakultet bio je da oni koji završe na vreme u roku osnovne studije samo prelaze na master studije, neće biti nikakvog prijemnog, jednostavno samo nastavljaš dalje. Međutim, to se umeđu vremenu promenilo i ja u trećoj godini, to je 2010. godina, ja u trećoj godini dobijem informaciju da će ipak biti prijemni za master. Ja sam otišao sa mamom, dedom, babom u selo, Toplički kraj, kao i svake godine na odmor, gde sam radio, kopao, družio se sa mojom porodicom s mamine strane i čitao i Bibliju i proučavao spise vezane za psihologiju. Ja tamo odlazim i tada opet neko osvjedočenje, to neko lično u molitvi, Bog mi stavlja na srce misao da će master prijemni biti u subotu. Ja još nisam kršten, ali dobijam takvo osvjedočenje da će taj master prijemni biti u subotu i da ne treba da se brinem, ali da. Čovek je čovek, počinje agonija, strah, briga, kako ću, šta ću, gde ću i tako dalje. I zanimljiva stvar je da tada mama moja koja je sa mnom čitala Bibliju, proučavala, razmišljala o svim tim stvarima, verovala isto kao i ja u tom trenutku, ona meni kaže dok kopamo u jednoj njivi i razgovaram, ona kaže, sine, pa hajde, nemoj da od toga sad praviš preveliku dramu, hajde samo sad radi taj prijemni, prekrši subotu. Kako će Bog ti zameri sad? Da, kako će Bog da ti zameri, on poznaje tvoje srce i tako dalje. I u redu je, to je njen savjet, dobronamerni, majčinski. Ali u tom trenutku, ono što je ključno za mene, je ono osvjedočenje unutar srca. To je da Bog meni stavlja na srce, da treba da se držim principa koji mi je stavio na srce kao bitan i da treba da mu dozvolim da mi pokaže svoju silu i samo da krenem napred, da tražim alternativu, da promenim taj prijemni kada će biti, odnosno njegovo vreme održavanja. Stvarno je Bog učinio veliko čudo, ali o tome možemo možda da pričamo i na drugom mestu.
Je li to za tvoj master bilo baš čudo? Pa, iz moje perspektive jeste, jer dosta nekih stvari koje su se poklopile su pokazale da je bila prisutna Božja intervencija. Naime, kako? Ja sam bio u selu sa mamom, kao što rekoh, i u jednom trenutku mi je došla misao da pozovem koleginicu koja ima pristup internetu, da ona pogleda kada je taj prijemni, a ja sam već imao svedočenje da će to biti u subotu i da ne treba da se brinem, da je Bog to dozvolio radi iskustva. I ja pitam tu moju drugaricu, rekao, Miro, kad je prijemni? Ona kaže, u subotu u 10 sati ujutru. Jao. Gotovo. Borba. Iako je to Bog rekao, iako sam imao to neko unutrašnje svjedočenje, ja sam samo čovek u tom trenutku koji se plaši, brine i onda razmišljam šta će otac da mi kaže ako ja prestanem da studiram zbog subote. Uopšte ne razmišljam o tome da je Bog to dozvolio da bi se proslavio, nego ja mislim to je kraj sad. Sad će Bog neku drugu alternativu da ponudi. I ja sam se tako borio, plašio, mama me tešila u tom nekom trenutku i jednom prilikom sam se molio i klečao pored kreveta, rekao, Bože, pomozi mi da ne osjećam ovaj bol i strah i da se desi neko čudo i da se stvari promene. I sećam se da sam imao neko svjedočenje u molitvi, samo ti zagazi i samo ti kreni, ja ću se proslaviti. I naravno, ja kad sam otišao na fakultet u Novi Sad, došao sam do profesora koji je bio glavni na odseku tada, na mom odseku za psihologiju, izneo sam mu svoj problem. On je kazao, kolega, pa kako to vi niste ranije bili sa tim mislima, što je sad to problem? Pa rekao, desile su se neke stvari usput, ja drugačije sad razmišljam, drugačija je moja savest. Po tom pitanju ja ne bih mogao da radim tada. Pa kaže on, zanimljivo je, ja sam, znate da prethodnih godinu dana nisam bio tu, bio sam pozajmljen, na pozajmici sam bio, odnosno na tom gostovanju kao gostujući profesor u Hrvatskoj. Tamo isto jedan dečak tražio slobodnu subotu, momak, opet vidiš neke stvari koje su tu zanimljive. I on kaže, taj čovjek je tako odradio tu stvar da mu je fakultet dao mogućnost da alternativno radi u petak drugu verziju testa. I on je to sve odradio. Ja kažem, pa možemo li mi to sada uradimo? Kaže, o tome ja ne odlučujem, morate ići u studentsku službu pa dobiti mogućnost da se pojavite kod dekanice i sa njom možete o tome razgovarati. Mi nismo nadležni za to. I ja odlazim kod te žene, prvo na studentsku službu, ja sam hteo da nikom ne kažem zašto je to, a Bog je tako vodio da sam svima morao da kažem do detalja zašto je to, koji religiozni razlozi i tako dalje. I kada sam došao kod dekanice, ona me je lepo primila i kad sam izložio svoj slučaj, nije baš bila u tom smislu otvorena za to. Jednostavno, rekla je žena, zar vi sad očekujete da ja zbog vas jednoga 90 studenata pomerim, što ja razumem njenu perspektivu, ali ja sam rekao, ja bih želeo to. I onda sam kazao šta mi je profesor kazao za tog momka koji je radio u Hrvatskoj drugu alternativnu verziju testa u petak. I ona je kazala, ja ne znam. Ne znam šta će biti na kraju, ne mogu ništa da vam obećam, probat ćemo, ali vam ništa ne garantujem. I u smislu, sve, samo ne može se desiti da vi zbog vas jednog da 90 studenata sad pomeram. Znači, to je vrlo teško da očekujete, vidjet ćemo za tu drugu verziju testa. Ja sam onako na trenutak bio uplašen, ali naravno Bog te odmah ohrabri i Bog me vodio da verujem njemu da će on učiniti čudo i da će zaista da se proslavi. I jako kratak vremenski period je ostao do polaganja, meni niko ništa ne javlja. I ja onako u panici, u jednom trenutku, ne znam sad tačno koliko je to dana, ali pitam svog profesora koji je vođa odseka za psihologiju, kažem, profesor, je li ima nekih vesti? Kaže, nama ništa nije stiglo od dekanata. Ja kažem, kako uskoro će prijemni? Zovite i pitajte dekanicu. Ja zovem dekanicu, pitam, ona kaže, ja ne razumem, ja sam, kaže, već ranije poslala odobrenje odseku, poslala sam u studentsku službu i to sve, kako je moguće da toga nema? I ja onako šokiran, preko šta ćemo sad? Pitala je ona studentsku službu, pitala je odsek i oni nisu imali nikakvu ideju šta s tim, gde je, kako je to odobrenje završilo. I ona kaže, kad vam se završava subota? Ja kažem, po otprilike sunce zalazi u subotu u 6 sati, nakon toga može da se radi, jel vam odgovara 6 sati? Reku, odgovara, to je već zašlo sunce, subota je završena. Mogu raditi i ona zbog mene jednoga, ne znam koliko je to tačno dana, da li desetak, petnestak, ona menja svoju odluku, imam taj mail još uvek kući, ona oglašava to na filozofskom fakultetu da blinka, važno, psiholozi, master, promjena ovog datuma polaganja, odnosno vremena u toku te subote polaganja i ovi moji kolege kažu šta je s tobom, u kom si ti odnosu sa dekanicom, kao da ti je predsjednik, kaže jedna koleginica, sećam se, poslala mi je privatnu poruku,
Aleksandra, kaže, tebi kao da je otac predsjednik države Boris Tadić. I kada je ona to rekla, ja kažem, čoveče, ne da mi je otac predsjednik ove male države naše Srbije u kojoj živim, meni je otac predsjednik univerzuma i Bog to pokušava sa ovim čudom da mi pokaže. Što će jako bitno biti za moj kasni nastavak života. I ovo iskustvo nije bilo jedino u tom periodu, ali jeste bilo neko ključno koje mi je pokazalo da se nedovoljno uzdam u Boga i da trebam zaista da živim onu biblijsku veru, da je moje, da se držim Boga i Božje volje, a sve ostalo će On učiniti i On će se silno proslaviti uz uslov da smo mu mi verni. I zaista ovo iskustvo je mene jako, jako ohrabrilo tada u tom trenutku. Super, divno. Ajde, spomenuo si da je to iskustvo bilo jako bitno da za tvoj nastavak i za tvoj život u budućnosti nekoj. Hajmo da idemo polako u jednu crkvu ovde, pošto smo u Vrnjačkoj banji. Znam da ovde ima novo izgrađena, prelepa adventistička crkva i da tamo završimo ovu emisiju. Može? Ja sam za, idemo. Nemanja, evo nas u predivnom ambijentu ove nove adventističke crkve u Vrnjačkoj banji. Jako lepa atmosfera gde možemo da nastavimo naš razgovor. Zašto? Zato što nakon svega onoga što ti se dešavalo u Novom Sadu, ti si odlučio da se krstiš. Da, to je bilo finale. Bog mi je na puno načina, uz to čudo koje pomenu smo vezano za fakultet, na puno načina mi je pokazao da se brine o meni, da želi da mi se otkrije, da je najvažnija stvar u ovom prolaznom životu pre svega da budem u zajednici sa njim, da mu predam svoj život u potpunom poverenju, jer iz te zajednice sa njim proizilazi sve ostalo dobro. I u bračnom životu, i u životu sa prijateljima, sa decom, sa znancima, neznancima. I ja sam tu poruku i poziv shvatio. To je zaista bilo Božje čudo da jedan dečak preplašeni i životom i nekim situacijama u životu, nesigurnosti od detinjstva, izbeglištvo, razvod roditelja i razne druge stvari, da takav jedan čovek može sa poverenjem da krene za Bogom, verujući mu apsolutno na reč. To je za mene jedno čudo. Božje čudo koje je Bog izveo svojom ljubavlju i evanđeljem u mom životu i mene, koji sam bio onako plašljiv, nesiguran zbog svih tih navedenih stvari, da me oduševi da mogu da krenem u nepoznato sa njim i da donesem takvu krucijalnu odluku kao što je krštenje i predaje čitavog života sa svim njegovim aspektima Bogu u ruke. A zašto uopšte smatraš da je bitno da se čovjek krsti? Pa jednostavno to je neko priznanje i pred svemirom i pred svetom, priznanje Hrista za svog spasitelja, priznanje da nam je potreban spasitelj, da ne možemo ovaj život da živimo. Ni ovaj život, ovozemaljski, ne možemo kvalitetno da živimo bez Boga koji nas je dizajnirao i koji ima plan za naš ovozemaljski život, a svakako bez spasenja koji u Hristu ne možemo da imamo ni onaj večni. I s obzirom da je Gospod stao na krst umesto mene, primio prokletstvo koje ja zaslužujem na sebe i on se krstio i dao mi primjer, ja sam tim putem krenuo jer sam želeo da prihvatim, kako negde u Svetom pismu kaže, savet Božji za mene, a to je krsti se, pokaj se i krsti se da bi se oprao od svih svojih greha. Naravno, to krštenje formalno, vizuelno, vodom, treba biti praćeno i tim krštenjem Duhom Svetim. Ja sam to već doživeo u svome životu, ovo je trebalo samo da bude finalizovanje i proslava Božjeg imena i njegovog spasenja, koje je ne samo za mene, nego za sve nas obezbedio. Tako je, i u Bibliji stoji zapisano Marko 16:16, ko poveruje i krsti se, biće spasen. Da. I nakon tvog krštenja, ja bih volio da malo približiš i kažeš našim gledalcima, da li si imao nekih iskušenja, da li si zapao
u neki problem, jer često u razgovoru sa ljudima, ja zapravo čujem da oni prolaze kroz neku svoju ličnu pustinju nakon krštenja, kao što je Isus Hristos prošao. Kod mene je to bukvalno bila pustinja. Znači, ja sam se krstio recimo u oktobru, novembru 2010. Već te zime ja sam doživio pakao. Namera mi je bila da se vratim u Trstenik, da budem sa mojom mamom, koja je bila u Trsteniku, da spremam ispite. To je već maltene master. Da spremam ispite koji su mi na redu, da budem sa mamom. I mama je čak, kada sam se krstio i poslao joj poruku, odnosno video, mama je bila oduševljena, kazala da sam uradio jednu veliku stvar, hrabru stvar, i da i ona želi tim putem da krene. Međutim, nešto se umeđu vremenu desilo kada sam se ja pojavio na vratima, onako mama me gledala. Jednostavno, to je bilo kušanje, ja tako shvatam, od Sotone, gde on upotrebio moje najbliže da proba da me vrati nazad, tako što će me uplašiti ili tako što će izazvati neku vrstu finansijske krize i tako dalje. I zaista se to i desilo. Ja kada sam došao u Trstenik, namera mi je bila te zime da spremim 5 ispita koje sam prijavio. Uspio sam samo 3 da spremim, sva šta sam doživeo. Uglavnom, sve se to svodi na neku vrstu otpora od strane porodice. Čak u jednom trenutku bilo je uslov ili Bog ili porodica. Ako ću ostati pri tim svojim uverenjima, nisam deo porodice. Meni je to bilo začuđujuće, jer znam ko su moji, koliko su mi bliski, koliko me vole. Ali jednostavno, Bog je to dozvolio da bih se još dublje uverio koliko je meni sigurnost samo u Bogu. A to je bila jedna moja problematika. Uvek sam bio sklon da se oslanjam na ljude. I uvek da negde u krajičku uma njih držim za svoju sigurnost. Bog je želeo da me potpuno promeni i da me pripremi za život potpunog avramovskog poverenja, gde nema ni jednog čoveka na kog se možeš osloniti. To su ti dragi ljudi. Život sa Bogom ne znači odbacivanje njih, ali znači jedan dublji odnos sa Bogom, gde se ti ne oslanjaš na ljude, nego na Boga. I sećam se da je to za mene bilo strašno veliki udarac, jer ja sam morao da donesem odluku koju nisam želeo da donesem. Ja sam želeo da donesem odluku i Bog i porodica. Ali kada mi je neko postavio takav uslov da se odreknem svojih verovanja, a da budem deo porodice, ja sam doneo odluku i kazao sam: ne, ostajem Bogu veran, pa ako je to razlog zbog čega prestajem da budem podoban u porodici, ja ću ipak doneti tu odluku. I to je za mene bilo u mojoj duši veliko previranje. Toliko veliko previranje, sećam se da mi je i um podrhtavao pri pomislima šta me čeka, ali i moja duša, kako se to kaže, i sećam se da mi je bila potrebna uteha. I koga ću naći u Trsteniku nego svog brata u veri i bivšeg drugara, klupskog i tako dalje, Gorana. I sećam se, kazao sam mu: dođi, treba mi ohrabrenje, baš se teško osjećam, takva i takva situacija, nisam uspeo da spremim sve ispite, treba da se vratim u Novi Sad, teško mi je, ražalošćen sam i tako. I dok sam ga čekao na tom keju, bila je baš zima, čekao sam ga da dođe i onako baš sam bio beshrabren, imao sam utisak da je sam đavo pored mene sa tim strahovima i svim tim stvarima. I sećam se da sam zavapio Bogu u srcu: pomozi mi, uteši me, ohrabri me. I stojeći tako, pokazat ću ti sliku, stojeći tako na keju, ja sam gledao dole na jedan sto i dve klupe koje su stojali, kao da me je nešto povelo da siđem dole. I sišao sam do tog stola i moja ruka maltene sama počela, ne znam šta hoću da napišem, ali ja pišem u snegu gore na tabli od tog stola i na donjoj klupi pišem: živ, i uopšte ne znam dalje šta ću napisati, je Bog. I na klupici sam napisao: spasenja mog. I onda sam se odaljio i kada sam video šta sam ja to svojim rukama napisao, toliko ohrabrenje sam doživao. Živ je Bog, spasenja mog, bez obzira šta se dešava. I tu je samo počela patnja. Ja sam otišao u Novi Sad bez para, bez spremljenih 5 ispita, od sekiracije i stresa koji sam doživljavao tih nekoliko dana i tog bola koji se desio u mojoj duši. Ja sam doživio hronični stres, kasnije nesanicu i kratko depresiju, anksioznost. Smršao sam 15 kila, jako velike probleme sam imao, mučio sam se jako dugo, čak sam i bez para ostao. Nisam imao dovoljno hrane kao uobičajeno, doručak, ručak, večeru, nego sam jeo po 2 obroka. I imao sam ne samo te spoljašnje efekte i elemente, već i unutrašnje. Jednostavno, izgubio sam sigurnost.
da me Bog prihvata, jako sam se loše osjećao. Iako je to tada za mene bilo najužasnije nešto, sada kad pogledam, to je bio jedan poseban randevu sa Bogom. Jedno posebno iskustvo za kome sam Bogu jako zahvalan, to je bila pustinja u kojoj me On poveo, jer je siguran bio da sam spreman, da sam dovoljno stekao iskustva sa njim, da sam spreman da mu verujem na reč, bez obzira šta se dešava oko mene, i proveo me kroz tu pustinju. Jako sam se loše osjećao, Bog je učinio i tada čudo, iako nisam uspeo da spremim ta dva dodatna ispita, iz njih sam dobio najviše ocene. Jer su mi iz oba ispita pala pitanja, jedina pitanja koja sam znao. I to je takođe bilo čudo. Ja se sećam, plakao sam i rekao sam: Bože, ja sam ovaj fakultet upisao zbog tebe, ne dozvoli zbog svega ovoga da padnem. I sećam se kakvo je to iskustvo, ja mislim da sam danima plakao, kakvo je to iskustvo za mene bilo da je Bog takvo čudo učinio da na dva ispita meni padnu pitanja koja nisam uspeo, taj ispit nisam uspeo da spremim, a jedina pitanja u kojima sam bio dobar su bila ta dva. I najviše ocene dobijem iz ta dva predmeta, i ona tri sam naravno pripremio, dobio sam takođe solidne ocene. I tada sam se još više zaokrenuo ka Bogu od te ljudske uplašenosti, nedostatka vere. Potpuno sam se orijentisao ka Bogu i to iskustvo patnje, pustinje, me nije odvojilo od Boga, nego me još više vezalo za Boga. I dodatno bih samo dodao da taj unutrašnji problem koji sam imao, sumnje, straha, osjećaja da me Bog s gnevom gleda, da mi gresi nisu oprošteni, sam nadvladao uz pomoć Božju verom, i verom sam probio taj mrak i shvatio sam da je Bog meni dozvolio da doživim to iskustvo u bledoj slici koju Hristos doživeo i mnogi verni na ovoj zemlji. Samo bih hteo da dodam ovde nešto vrlo važno. Ja nisam bio gnevan na svoju porodicu, trajno da kažem, tada mi je bilo teško zbog takve reakcije. Ali kasnije sam shvatio te predrasude, nisam im uzeo za zlo, i kasnije su naravno oni promenili svoj stav, čak su se neki izvinili što su tako nastupili i ja ih i dalje volim, neki od njih nisu ni živi, nažalost. To je moja porodica, moja familija. Ali tada sam shvatio da je Bog u milosti dozvolio da ja to doživim, da bih pokušao i uspeo na kraju potpuno da steknem poverenje u njega, i gladan, i bolestan, i sa osjećajem da se moj život primiče nekom kraju, da budem spreman čak i kroz taj mrak, da samo verom, držeći se za njegovu ruku, prođem dalje. I to iskustvo, iako je jako tamno u svojoj osnovi, kada gleda šta se sve dešavalo, jedno je od najsvetlijih iskustava u mom životu. Ja to iskustvo nazivam mrak koji je jako svetli. Jako lepo rečeno. Ti si čovjek porodičan, imaš troje dece, tako? Troje dece, da. Suprugu Mariju, da. Ali ja znam da postoji još jedno lepo iskustvo vezano za to kako ste se ti i Marija zapravo zbližili. Da li bi želeo da nam to ispričaš? Da, to je predivno iskustvo, i uvek kada ga pričam, uvek se iznova ohrabrim, pa ću to i sada učiniti, da ohrabrim i gledaoce i tebe, ali i sebe, da se ponovo podsjetim Božje dobrote i moći. Naime, ja sam jako maštao od uvek da imam ženu, decu, da ta porodica bude skladna. Siguran sam da s tim mislima ka nekim svojim mladalačkim godinama idu mnoga deca. I mnogi mladi ljudi zasnivaju te misli na isti taj način, očekuju harmoniju, sklad sa voljenom osobom, ali često taj život se poremeti, ta idila zamišljena ispadne ne takva, nego bude patnja, sasvim suprotno. I Bog je na tom planu, kada me upoznao sa sobom i nastavio da me upoznaje sve dublje i dublje, jako radio na meni. Ja sam bio sklon da eto tek nađem na neki svoj način neku osobu. Pokušao sam sa jednom, sa drugom, sa trećom, pokušao sam da analiziram ljudski gledano da li je ta osoba za mene ili ova osoba za mene. Bilo je to ono klasičnog flertovanja, udvaranja ovog onoga, ali sve to je ranjavalo tu drugu stranu i stvaralo patnju i meni i tim drugim osobama. Ne bih sad navodio pojedinačna iskustva, ali sećam se jedno kada sam na neki svoj način pokušao da analiziram, možda je to ta neka osoba, ta neka devojka, Bog me je jako osvedočio da ne idem tim putem, da On ima bolji plan za mene, da moj brak ne treba da bude samo nešto što će mene da zadovolji, nego treba da bude takav da ja maksimalno mogu da poslužim i svojoj porodici i ljudima ka kojima će me Bog poslati, da govorim reč Božju, da pomažem u svakom aspektu ljudima. Potrebna mi je prava žena.
i kao da mi je Bog rekao, nemoj ti da pokušavaš, ja ću se postarati. Imao sam jako veliki problem sa pornografijom na koji je Bog postavio svoj prst i kazao je, ne možemo dalje ići u jednom trenutku mog života. Bog je pokazao prstom na to i rekao je, ovo ne sme da egzistira dalje. Jer ako ovako nastaviš, ranit ćeš tu neku moju ćerku koju želim da ti dam. To su bila neka osvjedočenja unutar moje duše. I zaista, ja sam jednom prilikom pao na kolena pred Boga i rekao sam, Bože, ti vidiš da sam ja izgubljen po tom pitanju, menjaj me. To je bilo pre samog krštenja i Bog je učinio neverovatno čudo, godinu dana, ja nisam bio rob, ni do dana današnjeg, hvala Bogu, Bog me potpuno oslobodio od toga. I godinu dana ja nisam želeo više ni da flertujem ni sa kim, ni da pokušavam, samo sam se molio, ali zanimljivo kako. Dolazile su mi na misli ovakve molitve. Znači, molio sam se bukvalno skoro godinu dana na isti način. Bože, daj mi ženu koja će više da voli tebe nego li mene. Daj mi ženu koja je puno imala i puno nemala. Daj mi ženu koja bi volila da živi sa porodicom na selu. Ne znam zašto sam se tako molio. Molio sam se da ta žena moja ima slične porodične probleme. Ni to ne znam zašto sam se molio. I molio sam se da u tom nekom intimnom smislu ona bude povučenija od mene i da meni bude neki balans u životu. I sećam se, tako sam se molio i u jednom trenutku dodavao sam osobe razne na Facebook, muške, ženske. I u jednom trenutku izađe mi na Facebooku slika moje Marije i vidim da ima među svojim prijateljima neke ljude koje ja cenim, neke teologije, verne neke ljude. I kažem, ova devojka je 100% vrlo fina, pobožna, možda bih mogao da probam da se upoznam sa njom, kao što sam to pokušavao ranije sa mnogima drugima. Ja dodam nju na Facebook, međutim ona me odbije. I ja tada kažem, wow, kakva devojka, svaka čast. Retko danas, obično dodaju pa komuniciraju opušteno skroz. Ova devojka prosto ne želi sa nekim stranim, tako ja analiziram. Mm. I šta se desi, ono iskustvo koje sam imao sa subotom i fakultetom, ljudi su se na različitim stranama molili za to moje iskustvo. Između ostalog, jedna grupa devojaka iz Beogradske crkve, iz poznatog Božidarca, molila se za mene, Ceca, sa svojim tim devojkama koje su bile deo njene molitvene grupe, molili su se za to moje iskustvo. I zaista, kad je Bog učinio čudo, na jednom koncertu u Novom Sadu sreli smo se i Ceca s nekim devojkama iz te grupe. Ej, ne, tako me ona zove, evo su ove devojke koje su se molile za tebe, svi smo se molili, slava Bogu na predivnom iskustvu. I ja se sad upoznajem sa tim devojkama, jedna, druga, treća, četvrta i na kraju zadnja je moja Marija. I ja u šoku, ja se pozdravljam s njom i kažem, čoveče, to je ona devojka s Facebooka, što me oduvala, što bi se reklo. I misao mi dođe, kad dođem kući, ja ću odmah ponovo da je dodam. I naravno, dodao sam je i onda je sve istorija. Družili smo se, pričali, prvo komunicirali, upoznali se ovako uživo, otvoreni u potpunosti bili šta planiramo u budućnosti, kako gledamo na to. I sad, niko nije bio siguran da li je to ta prava osoba. Pričali smo, razgovarali. U jednom trenutku ona počinje meni da otkriva neke stvari svog života i govori mi, ja je gledam onako lepo obučena, deluje mi kao da je bogata, da ja sam se molio, daj mi osobu koja je puno imala i puno nemala, koja je prošla težinu života. Ja gledam nju i kažem, ona je bogataško dete, imam tad predrasudu. Zato nisi imao i prolazio pa skrizu. Ja sam bio solidna srednja klasa uvek u životu, nisam bio neko ko je siromašan, ali nekako mi je... Ne, mislio sam na taj trenutak, u smislu što si pričao, došao si na fakultet, ti zadnji ispit i to nemaština, neka obluzela. Tada je bila u trenutku jednom kriza, ali zanimljivo je, ja sam imao neku predrasudu, ne bih osobu koja je bogata, iz bogate porodice, nije navikla se muči. To je tada neka predrasuda, iako za Boga to ništa ne znači. Ali ja gledam nju i kažem, uf, gledaj kako je obučena, 100% nije navikla da se muči u životu. Kad ona počinje da priča, kaže, mene je Bog blagoslovio, dobila sam dobar posao, inače sam ja kroz život se jako mučila, nismo baš puno imali u životu i ona mi priča neke situacije u životu i meni klik u glavi. Puno imala i puno nemala. I tako nastavljamo da pričamo i ona onako sramežljivo pokušava nešto da mi kaže. Ona kaže, znaš, ja znam da postoje te neke predrasude, ja imam u porodici problem sa jednim članom porodice, sa psihološkim problemima, da tako kažem, a mene sramota da to kažem za moju porodicu, za jednog člana u mojoj porodici sa tim problemima. Ispostavi se da je to odgovor i na tu molitveni zahtev koji sam imao i potrebu. I onda ona u jednom trenutku kaže u tom razgovoru, znaš, Nemanja,
ja bih volela da se udam za čoveka koji mene neće odaljiti od Boga, nego nasuprot, još više svojom vernošću i svojom ljubavlju prema Bogu da me privuče Bogu. I kako je ona to rekla? Pa je još jednu stvar kazala da bi volela da bude s nekim potpuno otvorena, bez nekih vrsta barijera, da to bude potpuno otvoren odnos, potpuno prijateljski, onako kako Bog želi i mnoge druge stvari. I ja sam u jednom trenutku shvatio da su to odgovori na svaku od onih mojih specifičnih molitava. I ja onda kažem moje ženi, sadašnjoj, tada još nije bila, Marija, ti ćeš biti moja žena. I ona kaže, ju, ja ne mogu da budem tako sigurna. Kako možeš biti siguran? Ja ispričam iskustvo za ove molitve i ona kaže, to je tvoje osvedočenje, ja ne mogu da se povodim tvojim osvedočenjem, ali ja kad budem bila sigurna, ja ću tada doneti odluku za sebe da uđem u tu priču koja se zove odnos, odnosno prijateljstvo, veritba, brak itd. I zaista ona je posle nekog vremena, ja sam se potpuno opustio, zato što sam vidio da je to Bog vodio. Opustio sam se u tom smislu da nisam se više opterećivao itd. Bio sam potpuno opušten kada pričamo, kada govorimo, ja sam već računao, to je moja žena. I u jednom trenutku i ona je doživjela iskustvo i zaista smo, evo jedna sitnica, jednom smo pričali, ona kaže, ja sam imala iskustvo naglog obraćenja ka Bogu, vratila sam se iz grada, smučilo mi se sve i alkohol i cigare i marihuane i razno razne stvari. Rešila sam da se vratim Bogu, Bog mi je stavio na srce želju da mu se skroz predam i ključno je bilo jedno veče kad sam klekla, kaže, rekla sam Bogu, ili me ubi da ne postojim, ili me promeni, ne želim više ovako da živim, želim da se probudim i samo na tebe da mislim. I Bog je to učinio i ona kaže, čitavog života je pisala dnevnik, ali tih nekih posljednjih dana zapisala je tu neku ispovest, želju, pretočila molitvu na papir o tome za čim čezne, između ostalog tu je priča o muškarcu. I kaže, ja sam iscepala tu zadnju stranicu i bacila sam te gluposti, taj spomenar i to. Dnevnik, ja kažem, odete je ta zadnja stranica. Pa nemam pojma, tamo je negde bačena. Daj, reko, da je pronađemo. I mi smo kopali i pronašli smo tu zadnju stranicu. I ja sam čitao i plakao. I čitao i plakao. Jer je ona prepisala zapis moga srca, koji niko nije znao, koji se godinama dešavao između ova dva uha. Kakav život želim, šta mi je muka u ovom svetu, za čim čeznem. I ja sam tada rekao, ti ćeš biti moja žena. Ona je kasnije imala to svjedočenje i naše troje dece, mogu da kažem slobodno, harmoničan život, blagosloven život, život u kome se nesuglasice jako brzo rešavaju, gde je ljubav sve zrelija, sve intimnija, sve dublja i sve prožimajuća u našem životu. To je samo plod poverenja od strane dvoje ljudi Bogu i tom njegovom planu za naše živote. Ja sam Bogu zahvalan i na svojoj supruzi koja je veliki blagoslov u mom životu i ja kažem, tri stuba naše kuće leže na njoj, jedan stub na meni i zaista sam Bogu zahvalan što su to tri stabilna stuba, jer žena na kojoj stoje ta stuba naše kuće se u potpunosti uzda u Boga i oslanja na njegovu silu i na njegovu volju za svoj život, svoje porodice i svoje, naše dece zajednički. Yes. Amin, jako lepa priča i ja bih samo sada za kraj, obzirom na sva ta iskustva koje si prožive, obzirom na tvoj hod sa Bogom, pitao bih te jedno pitanje. Šta za tebe, Nemanja, danas predstavlja Bog? Pa, postoji jedan tekst u psalmima, čini mi se da se nalazi, koji kaže, Gospode, ja sam sluga tvoj, sin sluškinje tvoje, raskovao si s mene okove svoje. I ta misao, ta slika okovanog čoveka i nekoga ko dolazi u njegov život i te okove raskiva i skida, to je slika kako ja doživljam između ostalih slika Boga u svom životu. On je oslobodilac u mom životu. Bio sam rob nacionalizma, kocke, pornografije, alkohola, besa, gorčine, mnogih stvari koje su me opterećivale. Taj isprvane znanac koji me u ranim danima pozvao da idem za njim, da ga pratim, taj neko ko danas nije neznanac, je moj oslobodilac. Onaj koji je raskovao moje okove, okove greha u kojima sam se mučio. I ja kažem, kao takvom, ja mu dugujem
čitavog sebe, čitav svoj život. Bog je onaj koji raskiva okove u koje sam bio svezan, moj oslobodilac, moj spasitelj. To je on u nekoj široj slici za mene u mom životu, ali svakako i mnogo drugih stvari. Jako lepa slika. Hvala ti puno i ja sam duboko ubeđen da će ova emisija Život sa Bogom, sa tobom, ohrabriti mnoge ljude koji su u potrazi za Gospodom i da će im pomoći da otkriju šta je prava, onako jedna velika vasionska istina. Ja se nadam i to je moja i želja i molitva. Hvala ti puno. Hvala tebi puno. Hvala puno. Bože, zar si pozvao mene? Tvoje usne moje rekoše ime. Ja sam siguran da Bog svakoga dana upućuje poziv ljudima. Možda je uputio i vama. Razmislite o tome. Ja sam Veljko Milošević, ovo je bila još jedna emisija Život sa Bogom.